program na radiju, u kujni su buba švabe, voda kaplje u lavabo, sve je ovo bilo džabe. Soba puna od šajanja, nemam kuda ni da bežim, doživotno ista sranja, pokraj tebe mrtav ležim. U dva će čistači odneti đubre, u tri će doneti jogurt i mleko, u šest ćeš krenuti na posao, u osam ću biti daleko. Gledaš osme na mom licu, nemaš pojma šta on krije, poslaću ti razglednicu, pozdravi iz Tunguzije. Soba puna od šajanja, nemam kuda ni da bežim, doživotno ista sranja, pokraj tebe mrtav ležim. U dva će mi staći odneti džubre, u tri će doneti jogurt i mleko, u šest ćeš krenuti na posao, u osam ću biti daleko. Odneti džubre, u tri će doneti jogurt i mleko, u šest ćeš krenuti na posao, u osam ću biti daleko. Tuli bre to ćale. A vi biste, gospođice, mogli baš da zatvorite ta vrata. Posle vam je đavo kriv. A ti bi mogao da ne piljiš ko blesav. Opet neko uskočio. Ženo, koji vampir te ulete unutra? Nije vampir, nego tvoj sin. Žuri dete na ispit. Ja sam prečali, šta je? Jer daš moraš ovo vreme da se briješ, a? Moram. Moram. Kad ja polazim na posao, jel? Ja žurim na kolokviju. Ma kad ti ne dođeš na kolokviju, niko neće ni krevetiti, a? Ja ako zakasnim na posao, meni će odbiti, sinko moj, 10% od plata. A već me odbije. Već mi odbijaju i za zemljotres, i za poplave, i za sušu, i kredit. To ona baba devojka uletela, smuglila mi za leđa. Ma šta kažete? A kako ja to mogu da budem baba u 30. godini? Pa ne možete više da budete ni devojka, pardon. Pošto vam je rok trajanja istekao. A kako vi možete da budete mlađi referent u 56. Koja je to nadprirodna pojava? Pa dobro, Boga mu, hoće li ovoj kući jednom da se zna ko prvi tiša? Evo, počinje jutarnja šizofrenija. Ti bolje pomozi malo umjesto što stalno buljiš u te novine. Vama ni Bog otac ne može da pomogne. Svi su od vas digli ruke. A to si? Šta je bilo, će su pišam? Pa mogu li ja sa ovom ovim propalom bešikom da ima prednost u ovoj kući da uđem prvi? Daj pare, plozi, kod god hoćeš. Zašto te pare? Za novu englesku čitanku. A šta je sa starom? Viš da se raspada. Pa šta ako se raspada? Nego ljako kupujem knjige, masne, iscepane, bez korice. A vidi moje cirkle, vola ne mogu da upodajem sa njima. Ja sam u bukec, kod Japanca nema trte mrte, odmah kolac. A šta vama, Japanci predaju engleski? Nije on pravi Japanac. Danas više ništa nije pravo.
Sve plastika, falš. Daj, detetu pare, prestani da gnjaviš. Kako da uči bez knjige? A kako je učio Maksim Gorki? Zaboravila sam kako je on učio. Pored šporeta zaboravila sam i mog dedu Maksima, kamoli Maksima Gorkog. Mnogo što šta ste zaboravili. Ni sveću nije imao. Pomoću šerpe svetli ovako, na mesečini. Krao i zajmio knjige da bi se obrazovao. Daj tu šerpu i prestani da lupaš ko Maksim. Bez kinte se uzdigao do velikana. A ja, mama, svaki... Da će mene sve da snađe u životu. O, Bože, mater. Ukoliko je u pitanju mesečni ciklus, gospodice, ako vas još nije napustio, istaknite blagovremenu cedelju na vrata, da znamo. Ja sam ovde, gospodine Pantiću. Mitra vam je čerka. I ako je ciklus ostavi pre vremena, neće ni biti čudo, pored takvog oca. A šta je ona ustala? Evo, u ovoj kući se ujutru piša ko na železničkoj stanici. Još samo fali da i ona ustaje. Pomeri se tamo. Potpiši, Ćale. I šta ime da ustaje? Ne traži posao kasnije, tako ga neće naći. Samo me zadržava ovde. Bre, Ćale, kako te nije sramota da tako žuriš? Oladi malo. Kafu da popiješ. E, sinko moj, tebi se pišu samo izgubljene godine, meni svaki minut. Ja još nisam video da se neko tako plaši iz šefa. Da ti je dostojanstvo. Otišlo pizdo materine. Ova mu je umestoče naš. Ranije se znao red, i oko stola i oko klozeta. Pa gde da potpišem? Evo, ode, Ćale. Ne znaš ni šta potpisuješ. A bolje što ne znam, neka kazna, ali tako? Jeste. Pazi. Opet ukor. Pa zašto, majko? Pa dok ovako lepe knjige, nego daj pare. U Boži ti, majko. Prestani da psuješ za stolom. Pa upadni me ovu cajtnotu, kad ne mogu da raspravljam. Šta ima da raspravljaš? Daj detetu pare, idi već jednom. Bre, evo, moj drugo mi sima je džeparac. Jedan ja ovozem u bioskop na lažnjaka. Ajde, čerko, pojavi se, aman. Šta je sada? Pa šta radiš unutra, tako ti boga? Inventarišem svoju bednu kozmetiku. Bednu? Sve već prazno. Treba da je obnovim. Pogledaj, treba da mi daš pare ako misliš da ubodem neki posao. Kakve pare, kakve pare, bre? E, bre, dao sam ja tebi diplomu pravnog. Nije više dovoljna diploma, tata, ne gledaju oni više diplomu. Nego šta gledaju? Bogare, Ćale, sifone. E, život, imidž je važan. Pa kakav sad imidž? Pojava! Kakve ribe tamo dolaze, čizme do ovde, do ovde. Sve šljašti na njima, a ja gledaj, još malo neće imati čime ni obrve da nacrtam. Pa to je daro da je čupaš. Imala si lepe bre obore ko majmun. Bre, Vito, kako te nije sramota? Nije me sramota, nije me sramota. Ja sam, Druškane, samo mlađi referent i nemam para. Da, pa nije normalno ni to što si u 56. godini samo mlađi referent. Pa tako se zove radno mesto, budalo, te titula, titula. Tu što si titulu nabacio, svaka ti čas. Ma ne, ja tvoja doživotni absolvent astronomije. Ako si ti mlađi referent, kako vam izgledaju oni stariji? Izgledaju kao ti. Samo što su im jezici kraći, a kosa očešlja. E, Ćale, Ćale! Šta je Ćale, Ćale? Bre, na ulici si, znaš kakav si na ulici? Na ulici si tasa i ponako furaš dostojanstveno, kao da si izmislio telefon ili neizmjenično struju. Mm-hmm. A kad dođeš u kuću opet, doćeš da nas podaviš sa dve banke. Joj, joj. Što bi bilo da ja tražim Hondu? Kako Hondu? Makar polovno, svako danas nešto jaš. Do sad sam teo da se upišem, ali izgleda da će mi se desiti nešto gore. Nešto gore. Eto, samo me zagovarati. Šta sad? Šta sad da radi? Sad ćeš da popiješ kaficu. I da se prekrstiš. Da se prekrstiš? Si, pa da vidiš kako će dan lepo da ti krene. Pa onda? Pa onda lepo cigaretu da pripališ, kao čovek, jel? Pa onda kaficu lepo da popiješ na tenane, kao čovek. Pa da, ne treba da furnjaš, toliko posao nije zec, neće pobeći. Posao neće pobeći, ali ja ću pobeći. E, boga mi nećeš. Ovo što si izrodio ovde ima sad i da tegliš. I da daš dva konja. Ja ne tražim ništa, samo malo poštovanja. Minimum. Meni najmanje tri konja.
Ja što sam izrodio, to ću i da teglim. Ali ono što je višak, to ću da izbacim napolje. Vi ste, gospodjice, ta kap od koje ću da se prelijem. Čak i venet da ste sekli, zato što vas niko neće, do sad ste mogli da iskrvarite. Nije ni njoj mučenici lako. Da bar neko hoće da je oženi. Nema više takve budala. Zaštićenu podstanarku ne možeš da udaš. Ne možeš da je iseliš. Možeš samo da je izneseš sa nogama napred. Ju, sačupuje, Bože. Daleko bilo. I ko pravi takve zakone? Štite orlove, medvede, podstanare, sve moguće životinje, akrepi su pod zaštitom samog poštenog čovjeka, vitla svako ko kako stigne i može. Da, da. Samo, gospodjice, ni zakon nije svemoćan. Iako su zaštićeni orlova, medvede i mungose sve manje, isčeznuće i vaša vrsta. Nestaćete kao dinosauri. More Pantiću, nije ovo još za bacanje. 7:15. Opet sam zakasnio. Kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. Stoka ume da nervira, gutaj šta bi se servirao. Kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. Kako je lepo biti glup. Bolje mozak sakrivati, pa čutati i plivati. Kako je lepo biti glup. Kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. Mani glavu, pasi travu, glupci nisi ti u pravo. Kako je lepo biti glup. Kako je lepo biti glup. Kako je lepo biti glup. Baš te boli stati rade, ko te laže, ko te krade. Kako je lepo biti glup. Ne bavi se politikom, spavaj, radi, čuti, jedi. I ne veruj više nikom. Lezi dikse, ustaj sedi. Lezi dikse, ustaj sedi. Gori ispod šlema, valjamo se po prašini. Niko od nas pojma nema, da smo davno u mašini. Da smo davno u mašini. O, kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. Kude se vi danas ste, Pantiće? A tu sam u WC-u. Je li ovo vaš izveštaj? Da vidim. Jeste moj. Sledeći put izveštaje da pišete spisaću, a ne sšivaću mašinu. To majku ti košta, Persko. To je hitno, Pantiću. Mi kasnimo, Pantiću. Kuda ćete? Da prepišem. Ali spisaću. A ne sšivaj tu mašinu, Pantiću. Kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. Mani glavu, pasi travu, glupci nisi ti u pravu. Pantiću, seronja. Kako je lepo biti glup. Kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. Hello? Oh, si. No, no. Maybe. Ok. Ciao, ciao. Please. Izvinite, da li vi govorite srpsko-hrvatski jezike, narod i narodnost? A šta vas interesuje? Interesuje me kad ćete početi da radite. Šta imamo? Da i prošli put da prepišete fakture. Znala se. Fakture mrzim više od svega. Mrzim i ostalo. Ali od fakture šizim. Joj. Ode nokat.
Te sam nokte odfikarila kao da radim na vršalicu. Na vršalicu, drugarice, sa šminke rajem ne primaju. Dobro, šta radite to? Pa vidite da vas petljavam pantliku. A šta ja da radim dok se vi spetljate? Da mi poručite kafu, ako ste kavaljer, dok se ja operem. Kad se operete, idite kod šefa. Tamo ćete dobiti i kafu. Ali onu sikter, nadam se. Drugarice Melita, objasnite direktoru. Mileta. Melita Sandić. Nešto vas do sad nisam vidio u preduzetju. Ja sam nova. Nova? Da, treći mjesec. Treći mjesec? Drugarica izgleda nije zaljubljena u svoj posao. Jeste mi neki posao. Imate možda bolje? Tražim, druže, tražim. Tražite. Tek ste počeli da radite, a već tražite drugi posao. Bolji, druže, bolji. Nešto ekstra? Druže direktore, ja učim španski, esperanto i stenografiju, a italijanski već znam. A ne znate da kuca? Čekajte, Pantiću. Ma, druže direktore, sve one fakture što ste iscepali, to je ona nabadala. Stanite, Pantiću. A druže direktore, kako mogu da ispunim normu i zaradim svoj pišljivi lični dohodak? Moj još pišljiviji. I najpišljiviji lični dohodak mora da se zaradi krvavim radom. On možda mora, ja ne moram. Kako da radim posao za koji nisam dovoljno iskorišćena? Ako imate prigovor, samo napišite. Razmotrit ćemo. A šta ja da radim? Smirite se, Pantiću. Između ljudskih odnosi ne rešavaju se. Rekanjem. Pa kako da se smirim? Ne mogu da se smirim. Ako ne možete da se smirite, izađite van! Pa vičite napolje. Ako je tu moja žena lepa Šojić, neka digne ruku. Pa što se najavljaš? Slušaj, moram da ti uzmem kola. Nemoj sad da se raspravljamo. Imaš fitju, pa se sa njim švrćkaj. Ne mogu s poslom i partnerom idem sa fitjom. Gde ti je ključ? Gde to? Pa, nismo kod kuće. Šta ti je? Nemoj da mi izda strpljenje. Tašno idiote, ko je ovo pustio kretena? Puš napolje, barabo jedna, lopove! Pa, ovo nije moja žena. Pa, šta radite, čoveče, i ko ste vi uglavno? Ko je tvoja gospodje, žena? Ja sam... Stačino je da napolje! Pa, ja sam prozivao lepu Šojić moju ženu. Vi ste digli ruku. Digla sam ruku zato da ti kažem da se... Čistiš odavde! U čemu je stvar? Da, jeta, ma ko je pustio nepoznatog muškarca ovamo? Ja sam pitao gospođicu da... Ja sam pitao vas da uđete ovde da nađete moju ženu. Vi niste hteli. Nemam druga posla nego da brinem o vašoj ženi. Izlazite s mesta napolje pa vidite da bi upropastio masku. Gospođo, ja ću da izađem. Ali samo da znate da sam ja iznenađen. I uvređen. Gde je aparat? Dežurni. Jesi li ti Cora? Ne smeta ti ova korka, jel? Absent? Petrović, Savić, Ristić. A zašto tabla nije obrisana? Sad ću. Kad sad? Da pokupimo
To je trebalo da uradiš da sam bio u zbornici. Tablu da obrišeš da sam išao uz stepenice. I čim uđem, uzimam kredu i počnem da radim. Ali kreda je polomljena i tupa. Mi samo gubimo vreme. Ajde, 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 ajde. Ne, ovako ne može uopšte da se radi s vama, znate. Kad bi se Japanci ovako ponašali, šta bi sa njima bilo? Propali bi. Tačno. Nemaju zemlju. Nemaju sirovine. Jedan drugom sede na glavi. Izgubili su rat, ali zato ne gube šta? Ja mislim vreme. Tačno. Mladi Japanac ne vrti magičnu kocku. Ne trampi sličice futbalera. Mladi Japanac ne zvrda i ne pluje po ćoškovima. Bolesni ne idu na bolovanje. Umorni ne idu na godišnji odmor. Japanci rade, rade, rade. I u Japanu. Tabla je očišćena, a kreda zašiljena. A ja sam ovde izgubio već čitavih 6 minuta. Jovanović! Profesore, ja danas putno na Žesani mogu da govorim zašto sam bio u Šumpepike Ladini i oni su mi rekli da treba rastede kao Žišanju i putno mogu da govorim stvarno Žišanju. Jovanoviću, ti bi trebalo kad prođeš tamo, mogli bi preko Kalemegdana, pa ćemo krenuti tamo, jel da? On? Napolje. Sani, profesor, nisam i... Napolje! Sani, što se, Đišu, nisam i... Drašković! Šta je sa ovom? Hipertenzija. Pritisak. Kakav pritisak, čoveče? 180 sa 120. Za 16 godina? Ali ima više od 100 kilo. Ovo je neverovatno, ovo je nemoguće. Nemoguće je da niko u razredu nije zdrav. Ti mi izgledaš sasvim zdravo, tako si malo zadrigo i crven. Ajde, izaći. Ko to tamo rida? Ja. Možeš li da prestaneš? Iznazi napolje. Napolje. Pa plaći kod psihologa. To je neprirodno, to uopšte nije prirodno. Jel' tako? A ti otvori knjigu, pesma Jenny me je poljubila, strana 28. Ajde polako. Jenny kissed me when we met. Jenny kissed me when we met. Jumping from the chair, she said me. Damn your teeth, last year, sweet in your list. Udetin. Može li to malo bolje? Sam ja Japanac. Na mesto! Nisi Japanac. Milica Knežević. Gde je Knežević? U hodniku. Šta će u hodniku? Šta radi? Plač, sad ste isterali. Dačićeva. Nisam tu. Nisi tu. A jesi li prijavljena? Je li prijavljena Dačićeva da nije tu? Jeste. Jeste. Savić, Petrović, nije tačno. Dačićeva nije prijavljena da nije tu. Da. Zašto Dačićeva nije prijavljena? A? Pa još lažeš da si je prijavio. Slušaj, hoću da vidim tvoga oca. Tebe sam dosta gledao. Sad hoću malo da vidim njega. Jasno? Da nas dvojica malo porazgovaramo. Jel ti to jasno? Jasno. Gde si, Navro? Suzanu tražim. A ja? Šta sam ja ovde? Nemam pojma, gospođa. E, pa bez mene ne možeš da prođeš dok ja ne odobrim. Pa, jedan put sam već bio ovde. E, pa ono, jedan put i ovo sad i više nećeš. Jeri? Da. E, pa onda joj dajte vi ove fotose. Kakve fotose? Pogledajte. Sve same noge i gola dupeta. Tako su rekli, gospođo.
Sram te bilo. Šta vam? To je za konkurs. Glava, gde je glava? Glava? Ne treba. Glava otpada. Kako otpada? Otpala ti da Bog da. Ne treba glava, gospođo, samo noge. Noge? Samo noge? Pa šta vam je? Šta vam je? Pa devčinu jedno. Pa petino. A usram te bilo. Je to mene neko tražio? Jeste. Jedan kupler majstor, jedan hohštapler. Vama su svi hohštapleri. I prestanite da plašite moje poznanike i da ih isterujete odavde. Što ti je poznanik, može da se zakitiš s njime. 40 godina spuca u dupe, dupe u vuku, u farmerice, pa tražim gospođicu Suzanu, more marš. Pa šta ovo znači? Ovo ti je ostavio za pasoš. Pa kako sme? Ko vam je dozvolio da otvarate moje slike? E, za ovo ću da vas tužim i za to što isterujete moje poznanike. Kad te poseti neki pošten čovek, kad te zaprosi, uhvati za ruku i odvede pred oltar i u Božju mater odavde, njega ću da pustim. Ostale sikter metlom. Oltar! Šta se tu bečite? Hoću da reklamiram ženske čarape. Je li tu nešto loše možda? Samo dupe i noge. Da nisu vaše bolje, pa njih da islikaju na naslovnu stranu da metnu. Ja sam već bila na naslovnoj strani, onda kad nisam ni sanjala da će da se nakote takve kao što si ti. Mene su u glavu slikali, nama je lice bilo važno. Doći ću i ja do lica, gospođo. Malo Morgen. Danas se do glave dolazi za obilaznim putem. Od dupeta do glave teško se stiže, moja gospođice. Ta putanja je danas, bako, zaista veoma složena i zamršena. Je li ima nešto se jede, a? Ne zna ona ni gde je dupe, ni gde je glava. Ne zna, ne zna. Dobar dan. Evo ti, Slavina, što si tražila. Hleb, prašak, puter, sapun, naftalin, krpa za sudove i meso. Pa znaš, sve u istu kesu, crni, mito. Pa pogledaj, ovaj hleb ima da miriše na sapun, puter na prašak, a sve ima da smrdi na naftalin. Ma gde ti vidiš ovde meso? Ja vidim ovde samo koske. Pa mama, ti si govorila da možeš bez mesa, ali ne možeš bez cigareta. Ja mogu bez koske, ali bez cigareta ne mogu. E, nema cigarete do prvog. Pogledaj šta sam, ponio sam vre 100.000, vidiš šta mi je ostalo. Pa ti, sine, ne umeš ni da pazariš. Ja nekada kad sam odlazila na pijac, ponesem stotku, kupim prase, kupus, teglu, meclu, vratim se fijakerom, još mi ostane za cigarete. Mama, ta pijaca je otišla u Božiju mater. Kako otišla? Pa na tom istom fijakeru Božiju mater. More, kako je krenulo, svi ćemo u taj fijaker, pa u Božju mater. Ko je opet unutra? Mira! Šta radi unutra? Plače. Plač. Pa dosta, bre, tamo narode, ne mogu da radimo od vas, drhte mi ruke. Jel čuješ onog astronoma? Tresu mu se ruke, a još uvek studira. Kakvog oca ima, nije ni čudo. Vidi, vidi, mole, pa opet si zabrljo. Kog đavola si kupio, Slavin? A šta je trebalo da kupim? Crevo za veš mašinu. Ko to kaže? Ja kažem. Ja stalno govorim, ali ti sediš na ušima. Branko, jel ti znaš šta je trebalo da kupim? Paus papir. Paus papir. Jeste, lepo sam ti rekao 10 puta. Cirkle, flomastere, paus papir, sve mi to treba, brate. Sido! E? Rodila si idiota. Na koga misliš? Na Branka, Miru ili Acu? Na Branka. Paus papir, be, nemam ćale na čemu da kopiram. Šta da radim s ovom fotrolom, a? Da sviram u nju, jel? Nemamo ni toalet papir. Tvoj tata kupuje papiriće za sportsku prognozu. Znaš njega briga čime ja da se brišem. Evo ti, pa se obriši. Spola rolne. A kad dobije na toj njegovoj sportskoj prognozi, kupit će valjda i drugu rolnu. Šta
Šta je? Šta cmiriš? Šta cmiriš? Ništa, hoću da pošizim. Da pošiziš? Sido, šta je? Opet je izvisila. Osmi konkurs za godinu dana. A ti si, ćerko, izgleda sasvim pošizala. Pa dobro, trebaju li ovoj zemlji pravnici ili ne? Uskoro će svaki Jugosloven da ima svog pravnika. Kako svog? Kao što u Americi svako ima svog psihijatra. Tebi će izgleda trebati jedan i drugi. Primaju samo muškarce, meni kažu da se uda. Pa ja sam ti govorio da se udaš. Onom Klipanu sam govorio da diplomira, ali vi ste izgleda to pobrkali. Šta hoćeš od mene? Cigle. Kakve cigle? 2-3 miliona. Ne vredi više ni diploma, ni šminka, tata, bez 2-3 cigle ništa. Danas se radno mesto kupuje ako nisi znao. Sido! Šta je? Ti si izgleda rodila 2 idiota. Dok su bili mali, dok nisu znali da govore, sve sam ih razumeo. Sad pričaju, ja ih ništa ne razumem. Ništa ih ne razumem. Da se javiše Pantić, ale. Valjda se prvo kaže dobar dan, a drugo kom je Pancu? Mom razrednom. Zašto ja da se ja? Kaže da se mene nagledao, hoće da vidi tebe. Mene? Jel čujete vi ovo? Pa ja ću zaista da zbrišem iz ove kuće. Ni Interpol neće znati gdje sam. Šta si opet uradio? Nisam prijavio onu Dačićevu. A zašto je nisi prijavio? Zato što je bila prisutna. A zašto da je prijavio ako je bila prisutna? Pa zato što ona je rekla da je odsutna. Ona rekla? Da, ta Dačićeva. I sad Japana sad će da vidi mene, jel? Jest, baš tebi. Sido! Šta je? Rodila si 3 idiota. Svi troje su idioti. Ja bih rekla da sam se za idiota udala. Ovoliki broj idiota na ovako malom prostoru. To, boga mi, neće da izađe na najbolje. Jack, when we met, jumping from the chair, she set in time, you thief loves to get sweets in your list, put that in... Who? When? Kiss? Nema tu mnogo razglabanja i zapevanja. Efikasnost jedne civilizacije ogleda se pre svega u jeziku. Jezgovit i stažet. Het, put, get, pat, jet, let. Tu se štedi na rečima. Znaš? Hajde, bolje prevedi to. Jenny me je poljubila, oj, skočivši sa stolice na koje je sedela kad smo se sreli. Vreme, ti lopove koji kradeš lepe stvari za svoj spisak, zabeleži to. Zabeležit ću ja u svoj spisak jednog keca. Nemojte baš danas. A šta je to danas? Praznik. Praznik? Kakav praznik? Danas mu je rođendan. Nova godina. 8. mart. 1. maj, 4. juli, 29. novembar, pa sad još i njegov rođendan. Pa vi, deco, stvarno morate da propadnete. Japanci imaju jedan jedini praznik, pa i tada rade. Kako će izgledati ova zemlja kad vi preuzmete odgovornost za nju? Svuda. Papiri. Otpaci. I kutije. Ko je dežurni? Šta je ovo? Đubre. A zašto nije pokupljeno ovo đubre? Ne znam. Znaš li ti šta u naprednim zemljama rade sa đubretom? Mislim u Japanu. Da, mislim u Japanu. Skupljaju ga. Skupljaju i prerađuju u hranu. Da, dragi moji, Japanci to jedu. Sve ovo što vi razbacujete, gazite i ritate. A šta ćete vi sutra jesti, to sveti Bog zna. Bolje da ne jedemo ništa nego to đubre. Izađi ti, pametnjakoviću, pred tablu. To će biti najbolje. Rečnik, za... Rečnik? Rekao sam da svako upisuje reč u svijestu, to sam rekao.
Prozor. Molim? Kako Englez kaže prozor? Window. Window, dragi moj. Namestiš usta za U, a izgovoriš V. Window. Window. Šešir. Molim? Prestani da moliš, nisi u crkvi. Šešir. Hat. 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 Namestiš usta za A, izgovoriš E. Hat. Hat. Tako je. A član V? Zapamti. V. D. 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 Namestiš usta kao da hoćeš da izgovoriš D, a izgovoriš T. D. D. He, magla. Ma, pig. Pig je svinja. Fog je magla. A ti si jedan folirant. Upisuješ iste reči. Svuda šešir, magla i svinja. Na svakoj strani imaš po jednu svinju. Jesi li rekao tvom ocu da hoću da razgovaram s njim? Jes. I šta je odgovorio? Da sam idiot. Pa možda je i u pravu. Evo, opet jedan prozor. Kako se kaže prozor? Window. The window. The window. The. The. Da bi jezik među zuba, tako? The. The. Malo gore još više. The. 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 On se meni klasi. Jeste biš logirani, on se meni klasi. On tera šegu sa njom. Idi po knjižicu, a ja ću dođem do tvog oca. Pa da ja malo porazgovaram s njim. Pantić Dimitrije. Pantić Dimitrije. A šta je sad ovo? Gdje mi je plata? Na kraju. Ovo? A gdje je ostalo? Pa kud mi se ženo, dede, moj lični dohodak? Imate, druže, sve zapisano. Svi odbici su na traci. Kredit, dobro, još jedan kredit, dobro. Ovo je sindikat, dobro. Poplave, zemlje, to je dobro. Samo doprinos, do... A šta je sad ovo? Kako je ovo da izvinete za jebanci od 70.000? To vi vidite sa Pajkovićem. Sa Pajkovićem? Da, sa Pajkovićem. Sa Pajkovićem. Pitaj druga Pajkovića. Sad ćemo da pitamo druga Pajkovića. Druže Pajkoviću, šta je ovo? 7 zakašnjenja od 12 minuta i jedno od sat i pol. I to košta 70.000, ne? Polako. Jao, 70.000. Bre, Pajkoviću, pa znaš da si ti gori od klizišta, poplave i zemlje tresa zajedno? Samo ti vređaj, Pantiću, ja sam već oguglao. Pa vidim ja da si ti oguglao. Morat ću ja da okrenem list, Pajkoviću. Da počnem da bijem. Da čutim i da bijem, bre. Pel ti vidiš da je traka sve duža, a kad dođem do kraja ništa, bre, Pajkoviću. A cene skaču, Pajkoviću. Pel to može tako, Pajkoviću? Ne može, zato i zaoštravamo pitanje radne discipline. Našao na meni da se izoštrava. On dođe na vreme, pa posle rešava ukrštene reči. A žene, mjesto da rade, po kancelarijama laprdaju. Direktor zna se, u podne dolazi na posao. 821. Za to da radim. Pa ja sam brevo odradio još u prošli četvrtak, prema tome ja sam slobodan i sad mogu da popunjavam sportsku prognozu. A za njihovu produktivnost, pravo da vam kažem, stoli me Bojkom. Jer od plate, prijatelji moji, nema fajde, je li tako? Tako je. Hajde, sa 820.000, dokle ja mogu da doguram u mjesecu? Do 10. uvr glave. A od 10. do 1. šta vi mislite, koliko je meni potrebno? Pojma ne. Pa nemam ni ja pojma, ali jedno dve i po cigle. Bez toga ne vredi pričati. A da zaokružimo na 3. Ma šta ima da zaokrugljujemo? I gdje bre ja da nađem tolike pare? A evo, vidiš, evo, ovdje mi je plafon 9 pogodaka, znaš. Ovdje doguram do 9 pogodaka i tu zaribam. I ko meni da
tri cigle. Ja. Vi? Mada mislim da je i dve dovoljno, ali ako vi kažete tri, da se ne pogađa. Izvinite, ko ste vi uopšte? Nedeljković. Oliver Nedeljković. A, kako ste ušli ovam? Ja? Kroz vrat. A što vi meni da date te cigle? Pa zato što imam. Vratio sam se iz Nemačke, imam para, ali nemam posao. Razumete? A tako? Vi znači hoćete da ja vama dam posao? Ma ni govora, molim vas. Samo da ne kočite. Čujem da se zalažete za nekog Jovića. Pa molim vas, pa taj nema ni kučeta, ni mačeta. A ja sam čovjek koji već mora da misli na penziju. A šta vi mislite, da ja vredim samo te tri bedne cigle? Pa više ne dolazi u obzir. A izvinite, ima i drugih članova komisije. Ima i drugih članova komisije, molim vas. Razmislite. Vi nemate para, ja nemam posla. Da se razumemo. I zapamtite. Nedeljković. Oliver Nedeljković. Trenutak. Razgovarat ćemo kao poslovni ljudi. Ne ovako preko žice. Da se nađemo u neko separence uz neko mezence, pićence. Dogovoreno. Sve čekajte, panite. Alo? Šajte na telefonu. Slušajte, već sam rekao u vezi toga, ukoliko ne uzmete ove naše ventilatore, nema kafe. Nema, samo vezano. Ne morate više da sarađujete. Ne mora. Ima ko hoće. Kaži, pamti. Nedeljković Oliver, zapamtite to ime. A šta je s njim? Taj ne sme da prođe. Što ne sme da prođe? Pa, konkurisao je za ono jedno mesto. Zapamtite dobro, Šojiću, taj ne sme da prođe. A zbog porođenja? Kako porođe? Poće da dobije bebu. Oliver Šojiću, pa to je muškarac, kakva beba, kako porođe? Pa zašto onda da ne prođe? Zato što mi je ponudio mito. A što kažete? Došao pravo u moju kancelariju. Mm-hmm. Puši i nudi. Koliko nudi? Tri cigle. 3 miliona, Šojiću, zamislite. Zamislite. Kažu da ima para koliko hoćete. Kud baš vas da nađe? I još kaže da sam ja najviše zacepio. Od koga najviše? Pa od ostalih članova komisije. Kako se zove ovaj? Nedeljković Oliver. Oliver. Pa dobro. Jel ostavio on neki telefon, neku ceduljče, neku malu akontaciju? Ništa. Izgubio se dok sam se ja osvestio. Izvukao se, da izvinete, kao puvanjak iz gaće. Dobro, Pantiću, što ste me obavestili. Ja sam smatrao da mi je to dužnost. Pravilno. Važno je, Pantiću, da ste vi čisti. Miran san, to je najvažnije u životu. Najviše povodaka bilo je u Maksimiru, u Zagrebu, na utakmici Dinamo budućne. Vreme ti lopove koje voliš da kradeš slatke sitnice za svoj spisak. Zabeleži i to. Kaži da sam te venuo. Kaži da sam tužen. Kaži da su mi bogatstvo i zdravlje mimo išće. Kaži da sam ostario, ali dodaj.
Jenny me je poljubila. Ko je žena? Jenny Kistin. Branko! Šta hoće ovaj? Hoće da me dekoncentriše, da ošinem na ispitu i načisto da riknem, bre. Ajde da se jede! Čekaj, šta radiš? Maknite tvoje bedne listiće. Bedne, do sad imam 9 pogodaka, ako te interesuje. Ne interesuje me tvojih večitih 9 pogodaka. Kad budeš imao 13, onda mi se javi. Evo ti sada potpišeš posljednji ukor ova mangupu. Daj Bože da je posljednji. Posljednji, ali pred isključenje. Šta si to uradio, Barabo? Isplazio se razrednom starešu. Hvala ti, vele. Nisam se isplazio, već mi ispo jezik. A u Vinkovcima na utakmici Dinamo Hajduka i Žitomica. Sve glavne vedete utakmice što se tiče Sulejmana Halilovića, čini mi se da je i Vinkovačka prima balerina ostala danas bez super benzina, ne igra onako kako smo očekivali i u glavnoj ulozi su prije svega bili braća Lušići koji su ne iste... Dolazi joj neko da naplati vodu. Baš me briga. Vodu ne mogu da mi seku kao struju. Doći će opet. Mamo, ako taj gangster ponovo dođe, izbaci ga napolje. Na stadionu na Karaburmi utakmica je finalizirana. Najprije su gosti poveli sa 1-0, strelac je bio Ameršek iz 11-terca, da bi Majstorović izjednačio rezultat. OFK Beograd Olimpija, nerešeno 1-1. OFK Olimpija 1-1. 0 znači 0. Imam 0, 0-rica. Imam 10 pogodaka, 10 pogodaka. Branko, šta se dobija sa 10 pogodaka? Pohvalnica, bakice. A? Pohvalnica, bakice. Pohvalnica? A pare? Pare? Tek sa 12, bako. 10 pogodaka. Ljudi, jeste li svesni? 10 pogodaka, a još 3 utakmice se igraju. A tebi jasno da imaš sina kome ispada jezik? Kako se to dogodilo? Odgovaraj, veš, ti šokiran. Kako ti ispao jezik? Dok sam odgovarao engleski. Jo, meni će da ispadne dok te gledam. No, potpisujem jedan od tvojih ukora. Ima samo da me ošine. Da isplazim jezika. I da opandrknem ovdje opatos pred svima. Sarajevo. Vidi ga, polo mi se zapišljivi 10 pogodaka. Sarajevo. Kec, uleteo kec. 11 pogodaka. Hoćeš li ti da ručamo ili nećeš? Ma kakav ruča, kakvi batrači. Koliko je to para, Branko? Sića, bako. I to ako nema nikog sa 13. E pa onda da ručamo. E, Bože, s kim ja živim? 3-2 je opet neobičajen pogodak. Eno i njemu ispada jezik. Samo ti svoj uci. Kecu Nišu, 12! Imam 12 pogodaka! A sa 12, taco, koliko para? Nikad se ne zna, bako, možda dosta da kapne. Pa tišina tamo! Još si igra u Tuzli, imam šansu za 13, Branko, 13! A daj da vidim, čao. Još 8 minuta, ako uvaljaju go, imaće 13 komada. Ma da li moguće? A šta to znači, sinko? A? Šta će onda da bude? Onda će bakice da ga lupi impat. Acel, može ovo govno jače? Ne može. Slušaj, ja više nemam živaca, ti slušaj kam javi. Go! Ne, stativa. Ja, Božio ti majku. Pa govori šta kaže, govori bre šta kaže! Kaže, nikad briga, nikad stres, pite samo Kraš Ekspres. Ja ću biti u kupatilo, ti mi javi. Malo sutra. Ma ćale, smiri se, otkazat će ti čuka, dosta ti je 12. Ma nije dosta. Sa 12 pogodaka bit će još neki slepac kao što sam ja. Meni je potrebno 13, bre. Još 6 minuta. Bre, tripci jedni na svom terenu igraju, ne mogu da umuvaju jedan jedini gol. Još jedna stativa. Ja. A za 13, sinko, koliko je to para? Prošle nedelje jedan dobio 650 miliona ova. A? 650 miliona!
Šta vam je? Još 4 minuta! Zovi lekara, čoveče! Pozlilo je! Šta ti bi, mama? Hoćeš da zovem lekara? Popa. Popa? Penal! Za koga penal? Popa! Idi, zovi popa! Ma kako popa? Pa bravoslavno! Svi su u kaznenom prostoru! Brže, pusti me! Pa šta je ovo? Isekli su vam struju! Evo ga, čale! Šta se dereš, budalo? Tu! Lopovi! Secike se, mangupi, našli ste danas da mi sečete struju! Ako Tuzli padne gol, kupit ću sopstveni agregat, ali ne možete da mi sečete onu stvar! Mogli bi malo više da obratite pažnje na tu vašu stvar. Slušaj vas, žensko dete, molim vas. Kako ne. Žensko dete? Izvinite, znate šta je bilo u Tuzli? U kakvoj Tuzli? A gdje ti tranzistor? Ma zaboravio sam ga u kancelariji. Trči kod Maslakovića i donesi. Devojčice, molim te, gdje ovdje stanuje Aleksandar Pantić, Aca? A, Panter Pantić. Prva vrata levo. Branko! Branko, trči brzo po terenskog lekara. Ako usput sadna šta je u Tuzli, vikni mi kroz... Probi vas nešto da pitam. Mene nemoj ništa da pitaš, mene možeš samo da zaobiđeš. Gospodje, ja ovdje gubim dragoceno vreme. To ti je, kogo dođe ovdje gubi vreme. 24 godine sam ja ovdje izgubila. Ni jednu uspomenu nisam napabirčila za starost. Ničeg lepog da se setim, da pamtim u životu. Važno je da si se ti naživao. Ja se naživam. A koje sam uspone, pa ja napabirčim. Uspomena iz Niške banje, uspomena iz Vrnjačke banje, uspomena iz Mataruške banje, uspomena iz Soko banje, to su moje. Celo života sam ja štedila. Za 24 godine. Ceo već štedila. Trpi još i viljušku u klovinjači, pa si kompletirao je sve. Jeste zato socijalno šalju banje? Celo života šalju me na sam štedila. Da bi mogao i dalje da vas teglim. Ceo već štedila. Tata, tata dođi testament. Tata, za Boga, dođi. Šta je? Beži. Hoću da dam izjavu. Štedela paru na paru, jela koske i kačamak, pušila najgoru krđu i šta sam uštedela? Kaži šta, mama. Ništa! Kakva je to sad izjava? Za novine! 650 miliona za sprdnju, za zajebanciju, za trange, frange novina, da dođe ovdje ja da mu kažem, u novine da stavim, kakva je to sprdačina. Može li ovdje s nekim normalno da se porazgovara? Ljudi? Zvolite, sedite. Božanstveni tvrtkut gudača u pesmi Dobro jutro riblje čorbe, ali zato u Tuzli nije pukla ni jedna struna. Utakmica između Slobode i Vardara završena je rezultatom 0-0. Hteo sam da porazgovaram o malom Aleksandru. Mali je neuravnotežen, rasejan i nekako izgubljen. Neuravnotežen je na oca, izgubljen na majku. Ja sam izgleda došao u neki pogrešan dan. Takvi su oni svaki dan. A stara gospođa, rekao bih da umire. Vrlo postepeno, već 30 godina. A da li njima u životu nešto fali? 9 kvadrata. Kojih 9 kvadrata? Ovih. Ovo sve je vaše? 9,40.
Izvinite. To ste vi? To sam ja kad sam htjela da budem glumica, a ovo sam kad sam htjela da budem balerina. A to dole, vidite to dole, to sam ja na televiziji. Željela sam strašno da budem spikerka. Da. I to je vaš. To ja reklamiram čarape, pa... Vama izgleda... ništa ne fali. To što meni fali, ne miri se kvadratima. Izvinite, komšinice. Ja sam. Sjeti se da vi imate tranzistor. Možda znate kako se završilo u Tuzli. Je li promašio penal? Nije. Udario je u stativu. Nerešeno! Dobro jutro! S! Jenny kissed me when we met, jumping from the chair she sat in. Can you keep to love to get sweet signorities put that in? Say I'm very, say I'm sad, say that health and wealth have missed me. Say I'm growing old but that Jenny kissed me. Stop! Stop! To nije to. Duh jezika krije se u ritmici sloga, u dinamici stiha, u sukobu poetskog i fonetskog naglaska. Ja to ne čujem. Ono što je najvažnije, to vam izmiče. Šta je tu bitno? Pa, najvažnije je da ga je Jenny poljubila. Koga? Pa njega, ovoga koji pisao. Tebi je to najvažnije? Pa nije meni, nego njemu. Aha. U stvari i nama, jer inače ne bi ni napisao pesmu. Pantić je tako? Jeste. Pantić. Odgovor je u stvari tačan. Delimično. Možda. O, pa kako smo od jutros, Pantiću? Vidim, mnogo nam je bolje, a? A možda je vama bolje, meni gore. Pa kako gore, molim vas, da vidimo. Pa 37 sa 2, pa to je normalno skoro. A vidim, i lepo sedite. Pa sedim. A čudim se da možete da ustanete. A mogu da ustanem, što da ne mogu da... Ajde, prvo, ajde, prvo. Ajde ovako, lepo, tako tu. Ej, pa sad prošetajte, ovdje malo lepo prošetajte. Ja to tako vidite. Evo tako. Šta ke nisu... Nije važno, zadržite. Sestro, presvucite posteljinu. A vi lepo idite, samo idite, ništa ne brinite. Kuda da idem? Pa kući, mili moji, stabilizovali smo vas. Sestro, dajte mu jednu injekciju za smirenje i jednu za svaki slučaj. I otpusnu listu da ja potpišem. A vi lepo idite kući, pa onda na posao. Pa zar smem? Pa bez brige, mili moji, pazite, ne smete da pušite, da pijete. Ne dolazi u obzir slano, ljuto, kiselo, slatko. Nema uzrujavanja, nerviranja, sehiracije. Brige ostavite drugima, a ostalo sve po volji, mili moji. Ko je ostalo? Šta ostalo? Ja mogu na posao, ovaj ne može. Pa ovaj više nije ni za što. Ovo izgleda skroz riknuo. Ne zna jadan ni kako se zove, šokirao se. Šta mu je? Pa neverovatno, dobio na sportskoj prognozi svih 13 pogodaka. Dobro jutro. Duge noge za igranje, bito telo za gledanje, belo grlo za pevanje, samo oči za patanje. Duge noge za igranje, bito telo za gledanje, belo grlo za pevanje, samo oči za patanje. Izvolite.
Jarek i pečenje opet nema. Nažalost, nestalo. Iznenađen sam, zaista. Ali znate, mi imamo mladu prasetinu reš pečenu, tek izvađenu iz pečnice. Imamo i teleću glavu u škembetu, a imamo i povrću. Jedno aperitiv pike, za početak. Onda, voz. Znaš šta je voz? Da, znam sam. Urneve, salata, feferonke, ma donesi svema. Ajde, požu. Odmah. Nemoj da kasniš. Odmah. Nećemo valjda da štedimo u ovakvoj situaciji. Boga mi, Šojiću, kod vas izgleda nema krize. Pa postigli smo određene rezultate i... Za gledanje, bilo grlo, za pevanje, samo oči za platanje. Kelner, molim vas. Da nas uslužite. Šta želite? Za gospođicu... Pa, koktu jednu i može voćna salata. I voćna salata. Kokta i voćna salata. Da, vi šta želite? Za mene, tomato juice. Da. Sok od paradajza. Sok od paradajza. Da. Sada ništa više? Ništa više, hvala. Sve. Ono sada mislite. Bole smo se ti godine dana. Srce žudi. Duge noge za igranje, vito telo za gledanje, belo grlo za pevanje, samo oči za plakanje. Duge noge za igranje, vito telo za gledanje, belo grlo za pevanje, samo oči za plakanje. Mitrović! Odmah! Vidi, kaži Breni, Šojić traži Mile voli disko. A to je već pevala večeras. Pa šta? Pa neće jednu pesmu da peva dva puta za večer. Imam, bre, poslovne partnere. Hoću uz kafu da im uvalim i ventilatore. Ma kakve ventilatore? Idi ti samo kaži, Šojić traži Mile voli disko i donesi račun. A ko će sve to da plati? Preduzeće. Ja to ne slušam zbog sebe, ja to zbog preduzeća slušam. Kako ja da pišem muziku? Piši pod ordevor. Lepa Brena za 4-8. Ja to pisujem. Ajde, idi. U redu. Da budemo blisko, blisko, harmonika svira disko.
Šta vi se uzimete? Samo svoje. Pa to ja plaćam. Uzimam ono što mi pripada. Ovo ovdje je moje. A šta ti dostane za mene? Ništa ako niste zaslužili. Izvinite. Lepo, Boga mi, lepo. Kad bi svi uzeli ono što njima pripada za vas, verovatno ne bi ostalo ništa. Doviđenja. Ljudi, ja sam iznenađen. Stvarno sam iznenađen. I uvređen. A ne znam čime da vas uslušim. Ne znam i ja, sve mi je zabranjeno. A naročito da se nerviram. A ako je moj sin opet nešto zabrljao, molim vas da me poštedite. Ovo je za nervi odlično. Treba da probate to čeliči. Inače, vaš sin se popravlja. Čak je dobio i jednu trojku, to do duše nije Bog zna šta. Kako da ne, molim vas. Situacija je daj šta daš, samo da nisu goli kečevi i da ne opandrkne. Izvinite. Nego, druže Pantiću, nešto sam drugo hteo da vas pitam. Samo pitajte, samo pitajte. Vi u vašem stanu imate izvesnu žensku osobu. A imam jedna Skota. Molim? Imam, kažem, Skota. Vidite, ja namjeravam da nju uzmem. Kako da uzmete? Za ženu. Možda to vama izgleda malo čudno, mislim, ovako iznenada, ali ja sam je posmatrao, izlazio s njom. Uzmite, molim? Uzmite odmah. Kako da uzmem jednog Skota? Ne, to ja njoj tako tepam. Je, znate, Skot Skotić, moja majka je tepa kućkica od kučke, a sin je tepa Lujkica. Svi u kući tepamo, divno, žena, divno. Čekajte malo. Zašto da se čeka? To nema čekanje. Drugi će uzeti ako vi čekate. Druže Pantiću, ja bi ipak teo malo da razmišljam. Pa nema što. O čemu da razmišljam? Vidite, ovaj stan. Lep, funkcionalan, komforan, ali prazan. Čujete li ovu strašnu tišinu? Meni je potreban drug. A bolje druge i drugaricu od nje nećete naći. U ovakvom stanu i budala može da... Tačno. Ali u onih 9 kvadrata može samo civilizovano, skromno i razumno stvoriti. Tačno, tačno. Ona je svaki santimetar mudro iskoristila. Pa tek što je čista. Po 2 sata sedi u kupatilu. Život bi dala za kupatilu. Znači i vi je cenite. Zašto ne cenim? Zašto ne bi cenio? Zato što ona o vama govori loše. Loše? Dosta loše. Ali kad je vi hvalite, druže Pantiću, onda to zaista prava osoba. A šta kaže? Kaže Divljak. Ju, izvinite. Mislim, kaže, sve kao nešto vam fali, pa ne možete da se skrasite u sobstvenoj koži, koža vam tesna. Pa, nažalost, iz te tesne kože pobeći se ne može. Zamislite, divlji čovjek u tesnoj koži. Kako se ona samo lepo izražava. Jako lepo, jako lepo. Uzmite je. Uzmite je, uverit ćete se. Divlji čovjek. Zabranjeno za mladeži pod 18 godina. Popuni formulare ako hoćeš pare. Popuni formulare ako hoćeš pare. Zabranjen razgovor sa vozačem. Čuvaj se, pas ujeda. Provereno, minjet. Provereno, minjet. Mirno! Pravila, pravila, da bi me udavila. Ilikić mu savila i skroz ošašavila. Neka grupa pravila u crno me zavila. Pravila postoje kad se dvoje vole. Čas, čas svakome. Provereno, minjet. Mirno! Pravila, pravila, da bi me udavila. Ilikić mu savila i skroz ošašavila. Neka grupa pravila u crno me zavila. Oh, oh, oh.
Ja sam homo sapiens, ja sam biće svesno. Levi žmigavac, kad skrećeš u levo. Desni žmigavac, kad skrećeš u desno. Ima preka glupa pravila. Šta to? Gde si, Pantić, jesi živ, kaš da častiš, a? Što da častim, zašto da častim? Pa, čuli smo ono, sedam cigli. Pa šta? Ne sam slano, ljuto, slatko, kiselo, žestoko pajaš da častim, pazi bogati. Šta radite vi ovdje? Radim svoj posao. Da? Odmah. Dižete slušalice, a? Vi, molim vas, bez zadržavanja, ako nemate razloga. A ja? Dokle da čekam? Dok ne dođete na red. Drug Šojić mora nešto hitro da izdiktira. Čekajte, čovječe, sad sam ja na redu. Za koga je to? Za ovog službenika. Pa gde ćete ga ovde? Tako su rekli. Kako rekli? Pa kuda? Pa kako da prođem do... Dole, gore, pa dole. A kad doće da izađete sve to, ali obrnuto. Dobar dan, kolega. Nedeljković. Oliver Nedeljković. Čekajte, pa meni se čini da se mi poznajemo. Zaista? Ne bih rekao. Mora da ste nešto pobrkali. Da. Od ovog čoveka ću da poludim. A tako, dakle, tamo dižete slušalicu, ovde noge, jel? O čemu se radi, Pantiće? Šta ćete vi raditi? Je li nešto kitno? Ajde, pođite sa mnom. Pođite. Jeste vi zaključili bolovanje, Pantiće? A ti tako diktiraš, a? Od kada smo mi na ti? Pa danas smo Šojiću na mršu pizdu materinu. Oho! Oho! Dušo, dođi ovdje. Sedi tu i piši. Šta to treba da znači, Pantiću? Treba da znači da mi je puklo pred očima Šojiću i da si ti najveći hohštapler, bre. Koju god ti, bre, bitangu dovedem, ona avanzuje. Ona avanzuje, bre.
Piši. Pišite, piši, bre. Lopužu si primio na posao, bre. Eno ga, kezi mi se u lice, ova stenografiša ležeći, le. Lopovi troce napreduju, a ja sedim u bre, u onom čumezu kao mlađi referent. Od koga sam ja, bre, mlađi? Od koga sam ja ovde mlađi? Pantiću, jesi li ti otpušten iz bolnice ili iz ludnice? Pa, hoću li ja da odrtavim kao mlađi referent, a? Mi ćemo svi da odrtavimo tamo gde smo raspoređeni pravosnažnim rešenjem. Ja sam Pantiću hteo da budem kapetan Lađe. Ne, ne. Jeste, Lađe, pa sa belom kapom da plovim Lađom po moru. Ali moja Lađa je otplovila, Pantiću. More, dobro je tebi i ovde. Ova jebar mi previše košta nego sve ono izdrndane mašine u daktilu birovu. I elektronski telefon si kupio. A još uvek guraš prst u uvo kad razgovaraš, bolje ga gurni u dupe. A, tapacirao si i vrate, jer da se neće šta mučkaš, kome diktiraš i koga diktiraš. Piši dupe i ovo. Piši, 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 piši. Sve piši. Da pišeš, sigurno da pišeš, puklo mi je kao na dlanu. Ma, Šojić. Tek će da ti pukne, Pantiću, tek će da ti pukne. Ovoliki će dosije da ti bude, evo ovoliki dosije. Dosije. Yes. Pa za mene drugo ništa i nema nego dosije. Ti sve imaš dupe, ti sve dupojiš. Dva stana, dve žene, dve švalerke, dva automobila, dve plate. Pa ti bi rekao da si dvoglavi Arapin. Piši, dvoglavi Arapin! Pišem. Pišite, pišite, zbog takvi kao što je on. Moja ćerka ide na konkurs kao u kupleraj, a za mene nema mesta u bolnici. Ja ću da te smestim tamo, Pantiću. To da znaš da ću ja da te smestim tamo. Ma neće moći, neće. U bolnicu ne primaju samo sa 13 pogodaka. U kafes, Pantiću! Jer za tebe nije krevet, nego kafes, Pantiću. A za tebe je ćorka, pa da vidimo ko će koga. Ćorka! Za mene ćorka! Nemoj ovaj kafes da pišeš. Bre, čale, baci to, hoćeš da oglumim. Dobro jutro. Kako je, mama? Biće bolje, biće bolje. Kad će biti bolje? Kad misliš da doneseš novac koji smo dobili? Čekaj, mamo. Pa čekali smo da izađeš iz bolnice, šta sada čekamo? Šta očekuješ? Zašto ne doneseš taj novac? Ma šta očekuješ od tog novca? Šta može da se kupi sa 7-8 miliona? Televizor u boji. A? Televizor u boji, izvikavila sam gledajući u ovaj. To što ste vi izrikavili, nije čudo, vreme vam je. Što su meni ruke propale, zglobovi zarđali, to je zato što nema mašinu za pranje sudova. Ima da kupiš tu mašinu, a posle kupuj šta hoćeš. Čale, meni onu polovnu kovu da kupiš. Polovnu? Odi se stvar, Čale. Bud zašto. Ja ću posle sredi. Što me gledaš tako, svako danas jaše nešto. Jel ti hoćeš nešto polovno, a? Meni je, Čale, sve polovno, ja bi nešto novo da mi kupiš, vidi. Na šta mi liče, ovi moji trudiš. A ja bez tri cigle ne mogu da nađem posao, jel vama to jasno? Platite na svjetlo! Kakve tri cigle? Platite tri cigle! Kako znači? Pa, samo su vam pare važne. Dupe vam je zinulo za pare. Samo pare! Daj pare! Evo vam pare! Evo vam pare za vaše mašine! Za vaše televizore! Za vaše Honde! Evo vam pare! Evo vam pare! Na! Za podmićivanja pare! Thank you.
Pantiću! Dobro jutro, Duša Panticu. Šta ćete vi u mojoj kući? A pa od juče, ovo je i moja kuća. Otkud sad? Pa to majke ti. Otud, što sam ipak uzeo gospođicu Suzanu. Uz vaš blagoslov mi smo se venčali. Pa ako si uzeo ovdje, šta ćete ovdje? Ide onaj prazan stan. E pa nije više prazan. Vratili su se vlasnici iz Kanade. A ono nije tvoj stan. Druže Pantiću, pa gdje ste vidjeli profesora da živi u nakon stanu, pa nemojte. O majko ti, tvoj... Druže Pantiću, malo više dostojanstva, molim vas. Pogledajte na što ličite. Brej, gospodin Japanac. Ma šta te vidi? Čovječe, jer ti misliš da može da se živi u ovoj tarapani? Može. I takako može. Uz dobru organizaciju i disciplinu, sve se može. Sad sam ja na redu. A ja? A ja. Vidjet ćete posle... Evo, ovdje sve lijepo piše. Raspored korišćenja WC-a za manje. Neka glupa pravila u crnom me zavila.